Zarobim na dan. Da svi dođete kući živi i zdravi. Znači, ko će uzeti stvoran u ruke, neka uzme, ako je ona malo popila, neka mala sidne iza, neka uvozi. Ako je on popija, neka mala sidne za ona, neka njega vozi. Ako su oboje popili, neka idu lipo Ubera. Ako Ubera nema, bazit će vas Nikša. Bijeli Alfa Romeo nećete promašiti, znači, fantastični Nikša Natoš, Marko Ramljak, Brankica, Darija, Teo, Wagner, Ante, Joshua, Ruben, Marko, Petar, Marko, Masej, Matija, Urban, Hus, Maja, Brki Mrki, Hadis i fantastična publika. Hvala vam ljudi moji, čuvajte se, budite dobri jedni drugima. Hvala lijepo. Naši. Hvala.